vidimo da je to dobro. Hvala lijepo. Mi smo tu uložili zemljište, opremit ćemo objekat nameštajem i dečjim igračkama. Omogućit ćemo nevladinim organizacijama koji su tamo raditi da nesmetano funkcionišu, da smo u našem budžetu odvojili novac za to. I nadam se ćemo biti zadovoljni sa problemom. Da smo sigurno mogli zadovoljni, ali to sada nam je čast da možemo pomoći, ali postoje s toga posao ide na vas, da u stvari upotrebite ovaj zgrad da za najugroženije dio vaše stanovnike odgovornost za to ide na vas. I ukoliko vi upotrebite ovu zgradu, bit će još i mogućnosti da naši vojnici u budućnosti će letiti sa još oni hoće da vidi da u stvari da im se objekat će biti održiv jer će ga koristiti nevladine organizacije koje već funkcionišu u Pirotu, ali nemaju adekvatno rešen prostor. Ovo će biti dobro rešenje za njih, a pored toga ćemo udomiti za slepe i slabovide, za gluve i nagluve, i oni su do sada od nas dobili podršku, ali nisu imali dobro prostorno rešenje. A pored toga bit će i organizacija koja okuplja roditelje sa autističnom decom i jedna nevladina organizacija FENI.